ponoše se. Nek pobedi. Ja ne moram da pobedim, ja sam prvi, već pobedila, ja sam Slobodane. Prvi ustao, a ti treba da pobediš. Hoćeš da pričaš o zadatku i šeći da sam... Ne deri se na mene! Da, se ne... Pa nemoj da, brate... Pa imaš li nešto drugo da kažeš? Imaš li neku kulturnu reč da može da me poklopiš umjesto da kažeš neku drugu reč? Evo, scenariju je Kristinin, ono je režiser, mene zaista ne zanima ostatak posla. Ja sam svoj posao završio. Slobodan. Šta slobodan? Ne, on nema osnovnu kulturu. Pa ne, nego prestani da pričaš o svojim ličnim problemima. Ne deri se na mene. Čuti me više. Ne deri se na mene. Odnosu tebi i mene. Ako možeš nešto normalno da pričaš sa mnom, onda pričaj. Ako ne možeš verbalno da me nadjačaš, ne možeš da mi govoriš ružne reči. Ne, nego nećeš da me saslušaš. Da mi govoriš o djebi, da mi govoriš o mršu. Alo, nemaš argument ni jedan za čepi više. Imam argument. Za čepi više. A ti nemaš jednu normalnu reč. Nemoj da mi govoriš za čepi. Hoću da ti kažem nešto. Hoću da ti kažem nešto za čepi. I svoje mami koja te tako vaspitala, a ne meni. Slobo, brati se.